просто. Ну пропадешь. Что я волим кратеры. Само да шетам ивицама. Znači da će se ih sve umažeš od blata. Evo gdje ćemo da prođemo da bi stigli do vodopada. Skači preko blata. Ovo je čorso. Senjan. Drugi vodopad. I ona je najlepši. Gubler Fury, nešto čudno. Molim popamtim Irena. Ako ne može, tu idemo ovdje. Vidiš, Fela? Ako tu ne može, onda ćemo Buda. Vidi, vidim, prolazi tamo. Dođi, baby! Vidi, honijel se vole. Odi malo, dođi, baby. Daj nuvo, moliš stopino prej, ko se niče ne vidiš. E, gledaj ko Sara zove. Dođi! Gledi ga kakav je onaj, kudravi. Kako je, si se pušrao malo, a? Kaj se ovo prozeva? A ga sam ga snimila. Da. E, gledaj! Thank you.
osjećam usno od straha. Ovo je da hoda. Ove, ono. Svako je imao svoju luknju. Svoju.
Pernu post koji se nazire. Pazale. Ne stigne mi da vode kada. Znači, s koga posa? Skogafoss. Ovo je zanimljivo.